Na gradskom stadionu počeli su najavljeni radovi na rekonstrukciji atletske staze i obnavljanju travnate površine. Ukupna vrednost investicije iznosi 60 miliona dinara, a rok za završetak radova je 105 dana. Lepo letnje vreme ćemo iskoristiti da dotrajalu atletsku tartan stazu zamenimo. Postavit ćemo i izgradit ćemo novu atletsku stazu sa svim pripadajućim elementima, skok udalj, skok uvis i tako dalje, bacanje kugle, koplja. I nakon toga nas očekuje zamena travnate podloge, znači ne samo busena, nego moramo napraviti duboki iskop negde do 70 cm kako bismo na novu uradili kompletnu drenažu i da više nemamo situacije kakve smo nekad imali kad padne malo jača kiša, da je stadion praktično potopljen. Kada završimo atletsku stazu i zamenu travnate podloge uz reflektore koje smo postavili, stadion već poprima sasvim zadovoljavajući izgled.